Ako vam se čini da vas napolju čeka nešto mnogo loše, odmah da vam kažem da može samo da vam bude gore. Bolje vam sigurno biti neće. Dobro jutro. Pa kad može ovako da nam započne dan uz koleginicu sa radija JAT, pitaj Boga šta sve može da nas nadalje očekuje. Ali ne brinite, sve lapsuse, gluposti i blamove poznatih objedinili smo u kratku celinu i ajde počnemo. Sledi retrospektiva antidepresiva. Televizija Avala završila je sa štrajkom i počeli su sa radom. Naravno, odmah su zapljunuli svoje mesto u retrospektivi. Voditeljka Ivana Višković, citiram: Vreme je za vremensku prognozu. Obećao nam je on juče da će biti sunčano. Mi vidjeli da nije i više ga nećemo držati za reč. Ivane, pa zašto sada te držimo? A dobra, aj sad, mislim, budi kreativna. Nego, kad smo već kod vremena, čini nam se da je najgore trenutno učesnicima tek započetog Survivora. Međutim, bivši učesnici tvrde da je ipak njima bilo mnogo gore. Oglasio se pre svih Marko Bulat. Citiram: Ma ajde, vidim da će ovoj grupi biti mnogo lakše nego nama. Ja se sećam da smo mi zbog promene klime i uslova povraćali i napred i pozadi. Pa da, tomu i dođe povraćanje od pozadi. Ipak, Goca Tržan je pružila mnogo veću podršku i prisjetila se kako je njoj bilo u divljini. Citiram: Tamo ume da bude mnogo strašno. Sećam se da mi noćima nismo spavali, plašili smo se ejakulacije vulkana. Ejakulacije? Au, pa vulkan kada ejakulira, to ume da bude baš gadno. Ivana, hvala. No, da se posvetimo nekim mirnim danima. Nedelja popodne, ležite na kauču, šaltate kanale i naletite na RTS i Miru Adanju Polak. Nakon što sebi postavite pitanje da li je realno da je ova žena još uvek živa, možete čuti i nešto slično ovome. Citiram: Poštovani gledaoci, danas ću vam pružiti priliku da čujete nešto za što sam sigurna da su mnogi od vas čekali godinama da čuju. Saznajte konačno odgovor na pitanje zašto je čuvena maksilofacijalna hiruškinja Ranka Caldwell otišla iz Srbije. U Mira, srpski Kolumbo, tribine ti kliču! Miro! Dalje. Par dana ranije na ružičastoj televiziji u emisiji Sve za ljubav, Katarina Šišmanović je naravno rešavala sudbinsko pitanje jednog čoveka. Pokušala da izvuče što više detalji iz njegovog privatnog života, ali čini mi se da u jednom trenutku ipak malo prešla granicu normalnog. Razgovor je izgledao ovako. Katarina: Recite mi, vi ste pre ovoga imali još jedan brak koji se završio kako? Čovek: Nažalost, završio se smrću. Katarina: A čijom? I ne znam šta bi ja tu dodao. Šta se još dešavalo ove nedelje saznaćete i u vestima pod nazivom Ma koga ovo bre zanima? Vesti koje su beležile 7 dana iza nas. Nakon što smo i predugo iščekivali njen povratak na televiziju Happy sa sve smajlijem, Olja Crnogorac kolabirala i onesvestila se na snimanju emisije. Posle višegodišnjeg ubeđivanja da se neće ponoviti, Lepa Lukić ponovo počela da se kocka. Muž Seke Aleksić, gospodin Piljkić, promenio zanimanje i postao poljoprivrednik. Nikolina Pišek demantuje. Nakon što se pojavila kao zaštitno lice proizvoda, Nikolina tvrdi da je zloupotrebljena u reklami za vibrator. Kako? Pustite mašti na volju. Ma koga ovo bre zanima? I eto toliko. A ne zaboravite da i naše video izdanje retrospektive možete pogledati na YouTube kanalu Anti-retrospektiva. Čekamo vas tamo, a sada i pozdravljamo On Marcello i ANS.